Hvala što gledate Glory Days, nalazimo se u novom delu najboljeg hotela u Srbiji, u novom delu hotela Ramonda. 11.000 kvadrata u kojem ćemo se večeras takmičiti u igrama žmurke, nalaze se restorani, cigar bar, garaža, spratovi, podrumi. Ovo će biti najveće žmurke do sada u kojoj će se naši influenceri takmičiti. Braćo, srećno, znamo ko će posljednji da se nađe, ajde idemo se braćo, gdje je igronica dole, meni je igronica pala na pamet, iskreno da vam kažem, nisam baš istražio novi deo, tako da ćemo zajedno da prođemo kroz sve to, ali uzimajući u obzir da Moca i Vanja traže, mislim da nema tu mnogo šta da se očekuje od njih dvoje, bukno možeš sakriš gdje hoćeš. Evako, ja uopšte ne poznajem ovaj hotel. Ja malo poznajem. Tara najmanje od svih njih. Evo sad se razdvajamo, svako ide na svoju stranu. Ali bežite bre odatle, nemoj da mi upropastite. Ne, on želi da nam ukrade mesto. Drugi sprat. Ja želim da ukrade mesto, one ne znaju gdje će, ja znam gdje hoću. Gdje? Iza lifta drugi sprat. Slušajte mesto, slušajte najjače mesto. Tu idemo mi. Treba mi pomoć. Ljudi moji, imam sad najjače mesto. Miljana i Tara će da mi pomognu. Ne pomognemo, pa mi. Ne, ja ću i vama da pomognem, ali prvo da vi meni. Ja samo za sebe gledam. Moja zamisla naravno ekstremna, hoću se popnem na plafon. Znači, hoću se popnem na ovaj plafon. Čali, što misliš? Ja sam ti... Brate, mnogo. Uz ovo... Da. O, brate, a čekaj, a uz ovo? Može uz to. Gle, ovdje stup, nekako se popneš u stup, ovdje možda osloniš nogu i onda već pošukamo da patiš gore. Joj, brate, ajde prvo. Ne znam kuda, ili možeš preko šanje. Ajde. I ćao ljudi, dobrodošli u ovom videu. Ja sam trebala se snijem sa Tarom, ali oni su odlučili da razdvoje mene i drugu polovinu Grilly Davisa i da me ostave samu. Tako da osuđena sam da se sama skrijem po hotelu. Jedina prednost jeste to što ja malo bolje poznam hotel od ostatka ekipe koji snima, jer sam malo više puta bila u ovom delu nego oni. Tako da ja imam par ideje u glavi, ali sad ćemo da napravimo par krugova i da... smislimo. Gde ćemo? Gledajte sad najjače mjesto. Ovdje neću stajem iz razloga što tu će prvo da proveri, a na hodnicima vjerojatno neće provjerovati. E, a znate šta mi treba pomoć? Da mi držite lopu u svoj. Pa ja sam vas nešto da si mi držu lopu. Od svih se napravate. Pa jebi ga, vi ste jedni je pošto da se imate. Evo, njih dve će da mi pomogu da se popnem na... iza zavisa. Zezam to što će Moca da tuče nogama ako se sakrimo lazy bag ili tako nešto. Znaš kao, ima ovdje se nos. Ima neku priču. I sjećate kad sam ušao lazy bag? Ma ne vidiš uopšte. Kad me našao, Ćale me našao, znam da Ćale isto i šutirao lazy bag. Majstor. Ispod stola. Jel može? Da probam prvo. Ajde, znaš ti svoje mjesto, oče? Ne. Ne znaš još? Ali tvoje je mnogo bolje, onda hoću da pomognem da se popneš ili... Okej. Okay. Ti ćeš pobediti, ne znaš šta ti... Kume, ti? Vi tražite. Ne, mi idemo po merdevinu. Mi se sakrijemo, kume, sakrij se. Kume, imaš dobre fore. Ideš ovdje dole, ispod krevete ili... Znam. Imaš cijel hotel. Ulazimo u stav deo, a ne da se sakrijemo. Evo ih. Evo ih. Ma te jesu bre, oče, a? Ove? Te. O, brate, a morat ćeš nekako da ih skloniš kad se popne. A morat ću ih vratim ovdje, ne mogu da... No. Ako vam se mi će pogledu... Nisu lagani. A ovo što sam uvati, moram paziti samo zid, da ovo šteti. Kako sad? Oči. Ajde. Ajde kroz ta vrata, samo mi otvori ova iza. Koja? Ali ova ne radi. Ha? Ajde, stavim.
9 puna mi je. Ne treba. Svaka čast na spretnosti. Ti radiš više za moje mesto nego što ja radim za moje mesto. Zajedno ćemo pobijediti, računaj to kao i moje mesto. Popnemo se ja, osnimo mesto. A popnemo zajedno. Popnemo merdevine gore. Je li se popnemo ti i ja i kažem krke u skloni merdevine? Jel hoću? Ajde. Ljudi, ali ovaj hotel je ogroman. Znači ogroman, meće trebati 10 minuta samo da prođem sve da vidim da li ima neko zanimljivo mesto. Svi smo u crnom, vidite, Tara isto u crnom. Gledajte Biljana, gledajte. Vidi ja. Vidi, jedino moram ovo. E, vidite ovo, vidite ovo. Sve ovo treba da se spusti. Preto. I ovde da stane, sedneš iza. Kako je? Ali ajde ovako. Ajde, a ne odmah tu, nemoj odmah tu. Ajde malo ovamo ili će tu prvo da prove. Nego tipa ovde negde. Ili ona vrata. Ovde negde kod sada. Može, ali ja ću na primjer ovde, vi možete na drugom mjestu. Ali slušaj, prvo spuštajte sve ove, to. Vrata. Ja. Ne, pa i vi ćete se tu sakriti. Ja ću vam pomoći. To je moja pomoć za vas. Mora neko dobro mjesto, vrata. Baš dobro mjesto. Iza kauča. Previše providno. Ovde ne mogu stanem. Nema šanse, bukvalno nema šanse. Prvo tu. Ne mogu ni ovde se popnem. Mislim, penjem gore. Gde gore? Gore? Gore. Tu sam ja probao. Ali nisam mogu. Imate merdevine. Ono gore? Tamo? Ne, gore. A gore, gore? Gore, gore. Ne, znaš šta mi je olakšavajuća okolnost? Šta? Što traže moca i bik, ova Vavana. Vavana, treće godine. Beskonačno, burda mogu sakrijem ovde, neće mi vidjeti. Daću. Au. Nek, moći će. Čekaj, kakva je priča, šta? E, ali ja bih ga ovde uglavio, da imaš osnovac na slumu. Hoće da vam sklonim ja merdevine posle. Ma neće oni ne primetiti što. Da, neće primetiti merdevine. Batovce, gledaj. Stabilno je. Ne bih imati mene ovo. Ne bih imam baš dvojici žele ovo mjesto. Što? Želiš samo ovo mjesto za sebe, pizdo jedno. Ne, okej, kako će, loži sam. Neću, ajde. Popit ću se čisto radi reda. Ne znam da li će uštekat. Misliš da je zajebano da će videti, a? Ne, neće videti nas. Tebe i mene neće videti, nego je samo jebeno biti gore. Ajde, popni se ovdje. Ajde, popni se, pa da vidiš. A treba se ići odatle posle, znaš, jer ako se popnem, to mi je to. Au, daj, jebote, kako ću ja siđem? Au, ja nisam razmišljao me, brat. Ajde, ostavit ću te, ovo je bila tvoja ideja, priča ti sam, ja ovdje da vraćam verde. Okej, okay, ljudi, pogledajte šta se trenutno dešava ovdje. Znači, ja sam iznad cijelog hotela. E sad, kako ćemo ovo odraditi? Otac me ostavio, pogledajte kako to izgleda, iznad. Ja treba na to ostanem. Pa, draga, ne piše, ali napolju ne smemo. Šta je, brat? Draga, neću da padnemo. Ne možemo tu, Tara, ne smemo napolju. Gde su ove dve jedne? I sad, ceo hodnik je ovako, vidite? I onda valjda neće tražiti tu iza jebe. E, našla sam kako da se popneš. Da, ali ti možeš sam da se popneš. Ajde, hoćeš ti tu? A kako ćemo mi i tebe, ljudi, kako ćemo svi? Neko će nam jednoći tu, ja pa ćemo dva, tri mjesta, pa će ovo mjesto, pa će ovo. Ajde, ja ću sam, prvo se popnite vas dvije, ja ću vam znači, ja ću vam otići sam tamo. Ajde, prvi. Ajde, sedi tu. Dobro, sad nije. Dobro, sad, šta radim s kamerom? Šta radim s kamerom? Ajde, idi tamo. Dobre. To, vi ste tu. Ja sam daj kameru za tebe. E, spusti sad ovo. Da, bit će zjebeno. Ajde, imamo boška. Je, nemoj da piši neko na grupi da krenu, ali nisam nešto sam. A Miloša, kako ćeš ti? Opusti se, ja ću sam. Skače ko kengur svoga čega. Upravo mi je Biljana rekla da skačem ko kengur. Video sam jedino gde se Ćale i Stepa sakrivaju, to mesto mi se mnogo sviđa. Evo ga Čakalica, kada već pričamo o njemu. Ajde ti pokušam gde sam mislio. Evo ovako ljudi, ja sam odustao od ove ideje. Jer ajde, prvo njegova ideja bila i znao sam da ću da se štekne jer mi je rekao. A drugo treba posle sići, a ja baš ne vodim visinu i onda malo me je strah. A hoću da im sad gde će nude da sakrije dok ja smišljam gde ću ja da se sakrije. Znaš koje mesto, Boris, gledao? Znači ovo je stajalo ovde. Ja uđem ovde kao šef. U bomba, hoćeš još da ti nagu... Vidiš. I se vidim? Da. Pa aj gurni još malo. To je to. Čekaj, s ove strane. To je to. A? A ja bih rekao da je to to.
Znaš šta, male su šanse da... Pa de, brate. Uf, sam na zezu, to ne valja. Okreni se kontra. Na šta ću urim? Kad zidu se okreni. Na šta ću urim? Šta? Ostajem dug su ono moje da sakrim trak. Patika, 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 tu, patika, tu, patika, patika. Znaš, ima ja problem, brate. Znaš, tu mi stomak muči. Ja sam želim, brate. Ja ću možda u konji da se ušem. Alo, može u konji? Pa može u konji, samo ne smeš da zaključaš, ali morat ću da prekrišim to pravilo. Ne, iskreno kažem ti, brate, ne očekujem da će naći iku. Pepo? Gde si? Ooo, ej, ali pokri leđe, pokri leđe. Ja ga dalje ne vidim. Ooo, bravo. Pokri leđe. I slušaj, pomeri se malo levo. E, sad, recimo, nogu, sad. A. Znaš i sam, ali ovde ne može da se uđe zato što šta piše osoblje staff only. Sve znam. Znaš. A hoćeš da se uštakaš u lazy bag? To sam malo pre rekao, da, sjećaš se kad se uštakao kad si me ti šutirao? Nisam. Nisam. Realna priča da stavim tipa u kućicu, da stavim duks na medu, brati, medu sakrim. Bravo, moramo dobro da ga sakrimo. Te da uštekamo da izgleda realno. U kućicu? A ne, u kućicu je previše realno. Misliš? Ali znaš šta možemo? U kućicu, ali da okrenemo kućicu, znaš, kao da on pomisli da nema vrata. Da, može. Čekaj, šta misli da bude baš ono OG, kao ovako? Znaš kao. Zatrpaš ono kao debila si, mislio si da se dobro sakrio. A? A mora neko se, da se vidi da je duks, znaš? Ovako? Dobro, da, može, ja bih pomislio, ja... Uuu, bomba. A? Bomba. Jebe, na kameri se ne vidi toliko, ali... Dobro, čekaj da osjetim. Realno, baki. Izgleda, realno. Dobro, trak smo zataškali. Čekaj, uzem... Ajde, uđi da ti pokažem gde možeš se sakriješ, gde mogu da traže do sutra, samo zato što je dugačko. I ne znam da li moca zna kuda se ulazi. Ovo ti je, znači, osoblje only, garaža. O, pa to nikad, brate. A gleda ti koliko je ovo? Znam. Ti ne znam da si... Ovo ideo znam. Ma nema šanse. A baje, sakri se u kantu. Šta je sporno? I gledaj sad, ovo ide skroz do tamo, ali ja nemam ovde gde da se uštekam. Da. To je problem. Evo da ja moram sam. I ti u kampu. Jel' prazno? Jeste. A luska je, brate, i da čučneš neće moći. Jer da, meni je problem, jer ja da čučnem treba će mi... Visoc. Ljudi, ja... Ovaj, imam, ne, neću se ovde uštekati, ali ovde imam dramsku pauzu. Ovde je dramska pauza, tako da... Ajde da vidimo šta ovde ima da se nađe. E, kad sam već našao ovako dobro mesto, moram kažem, pod jedan, ne znam kako ću siđen, pod dva, ovo je možda najekstremnije, pod tri, potpuno ne vjerujem u šipkama i drveću što me drži. Jebeno, sve se klati, gledaj to. Kurac, ne znam da li ste videli na kameri, ali sve se klati, to je katastrofa. Ovo su možda najekstremnije koje smo radili žmurke do sada. Ja sam potpuno retardiran što pristajem na ovo. Dramska pauza završena, nastavljamo ekspediciju. Idem ka bazenu, nadam da ćemo naći nešto dobro. Ovo gore sobice mi kao pružaju nešto. Ne mogu negde da se šteknem. Došla sam u spa centar. Ovdje imaju neke sobe za masažu. To mi deluje cool ili potpuno mračno unutra. I razmišljala sam se sakrem tipa iza vrata nekih. Jer on kad otvori da uđe, neće gledati iza vrata. Mislim, to je zlatno pravilo. Neće moći ono zagledati. Strašno da sedim samo u mraku, ljudi. Znate koliko mi je strašno, ima i WC ovde. Mala je finalna odluka. U sobi za masažu sam. I sad, mislila sam ono iza vrata, ali to je vrlo lako. Ljudi, malo ćemo ekstremno da idemo. Idem ispod kreveta. Samo se nadam da neću dugo morati, ja čekam. I ono mislim, okej, izaći ću na 5 minuta. Da me ne uhvati neka panika. Ali kao, idemo ispod kreveta. I dolazimo do otkrića koje sam čekao, a to je... Mala terasica u mraku, čujem se u novom delu, u novi delu, u novom delu. Idemo ovuda, penjemo se, kroz ova vrata ne može muca da prođe, nadam se tome.
da neće ni razmišljati, a pa ja ovdje neću moći da izađem, da se vratim. Ying Yang terasa i ja gledam ovdje da se štekne. Meni je ovo top, a vi kako hoćete. A možda ću tamo iza klima, a možda bolje ovdje. Vanja, jesi spremna? Jel si spremna? Reci mi, molim te da li si spremna. Nisam spremna, ovi hotel je prevelik, gdje ću ih naći? Neću ih naći, pa moraš da se trudiš. Još tebe tako bogaljesto, gdje ću s tobom tako bogaljesti? Izvinite, ja sam povredio prst. Bukvalno 2 sata pre snimanja, ali dobro, nema veze. Znači, ja mu previjela prst. Ajmo Vanja Veljić, idemo. Official. A, da te zovem Vanja Veljić official, cel. Ne, ili da te zovem kako? Kako te zovem? Kako me uvek zoveš? Ljubavi. Možeš tako da te zovem. Ajmo, Ljubavi, idemo. Ne, ne moraš. Znači, krećemo odavde, odavde kreću, opa. Zašto ovdje toliki mrak? Zato što prelazimo iz starog dijela hotela u novi. Hoćeš, brate, da ode kamerman tamo, ja i ti odem. Ajde, pa gdje idemo sad? Ne znam, traži, nema gdje idemo sad. Aha, a želim da dođem u hol, jer ja ne znam hotel. Sad ja hoću da vidim tvoju maštu, sad smo na istom. Dovedi me u hol. U hol, lobby, tu ti ovdje dole. Pa, možda ne mogu da se spustim lijanama, ne razumem. A šta tu su gore? Želim da krenem od dole. Ko kreće od dole? Vanja, gdje krećeš? Možemo i stepenicama. A, hoćeš ti ja da se razvojimo jer me ti nerviraš, razumem. Ajde pođi. Biljana mi je rekla, bila mi je sumnjiva nešto, gledala je oko Saksije neke. Ajde da probamo da nađemo. Bila ti je sumnjiva, Biljana oko Saksije gleda. Ogi, gde su? Šalim se. Ogi, jel si video gde su? Jel ima neko? Jebote, Ogi, pa čemu služiš? Biljana je htjela ovdje da se Saksije. Vidi, Biljana je mala, može i u Saksiju dođe. Jeftino otklanjamo kvarove na... Vodne mude mre... Služba za vodovod. Otklanjamo kvarove na vodovod. Jebote, vodovod. Vodovodnoj mreži. Ali molim te, moraš detaljnije. Znači, bitno je dosta da je detaljno. Detaljna sam, jebote. Jesi, detaljna si. U smaranju. Hajde. Uključi se u traženje, šta ti je? Ajde, čekaj. Vidiš, nisi iskusna, nisi profi. Vidiš, ovo su ti mjesta za traženje. Kako ja da znam to? Nije niko ovdje, na primjer. A kako da znam? Vidi da neko nije ušao u kamin. Kako da znam to? Vidi da neko nije ušao u kamin. Nema. Ne otvar, nemoj sjebat ćeš. Pa si rekao da vidim. Pa vidiš odavde. Pa ne vidim. Vidiš što je sad radilo. Eto, vidiš, ti si me natjerao. Vanja, mnogo brzo ideš. To uopšte mi se ne sviđa. Zato što mi stvara stres, znači, što nikog još nismo našli. Pa sine, nisi... E, moja... Da ona zna, brate. Nisi dobro priko. Ja mislim, vam neko se sakrio. Da ona... Evo, Bilja na sebi butinu isekla ovdje. Dođe, vidiš. Bilja je ostavila butku. A jel smeju da izlaze napolje? Ne smeju. Ne bih čudila Biljane da izašla napolje. Izvini, ti da se kriješ, da bi izašla napolje po ovom vremenu. Da. Da? Da. Vidi da neko ne roni u bazenu. Proviri. Kaže mu oca malo pre Vanja slon da roni u bazenu, ti ja ga ne bi vidjeli. Samo najgori par za traženje. Ma najgori par generalno. Generalno. Čekaj. Mislim, jeste u veš mašini jebenoj. Stvarno. Ne, ali ti nisi igrala, ti ne znaš na što su spremni. A zašto osoblje ne može malo da nam pomogne? Sigurno su ih vidjeli. Pali GPS. Da. Služaj, imamo foru strašnu. Slušajte. Ona i Biljana, to je bolesno, realno meni. One se prate, one... E, bolesno, zato što ona uvek devojka laže kada kreće, onda ja lepo imam njenu lokaciju. A mi nešto ne radi lokacija, pašla se da mi nije ugasila. Ne radi, ja nisi prijavila, samo si prećutala malo pre kad se kučila kao... Ja imam kao njenu lokaciju i samo se učutala kao... Ja, kao da. Ali imam kao reon, kao narutnije Biljana.
Uglavnom, Biljana je nestala trenutno. Nema ništa od toga. Valjda ćemo sačekati da se aktivira i da je nađem. Čuti. A gle, WC. Pa žepa, moramo i WC da pretvorim pamet. 16 WC, ovaj ima ljudi, kune vam se. Mislim da je ovo duži WC. A? Nema, nije. Dođite vamo. A to da ni ne može ovdje za osobu, ovdje srbite. Realno? Svaki. Realno, oni mogu da uđu da se... Sad uđe neko od babi i ušlo za muškarce. Oni mogu da uđu da se zaključaju. Evo, ovdje prdno sam, ajde. Ušim u WC, da sam još u WC. Sigurno nećeš u WC-u provesti sve vreme dok se kriješ. Ćao. Čekaj, a ispod ovih... Jeste, jedino Biljana tu može da se sakrije. Zavlače se, pa ne mogu da ti objasnim. Ti nisi, vidjet ćeš, Stepu ćeš naći u ventilaciji. Da, naći ćemo ga u ventilaciju u bazenu i možda ćemo se boriti za život čak. Da, on je taj lik. Ja ću umreti. Jebote život, pa mi smo prešli već ceo hotel. Ja ovlaž nisam video. Ja, na šta je? Na šta je fora? Vidi tamo, dobro je to što su radila, vidi tamo. Brate, kako se niko nije setio tu da se sakrije? Zato što je više jako glupo i prvi mogu bi ga našli. Primjer radi, znaš gdje su oni svi? Gde? Sad ću ti kažem. Spa centar, svi su se po nekim čoškovima u spa centru, 100%. Jer ovo je kraj, ovamo ne sme. Hajde, ali idemo u spa centar, ja bih. I... A šta, da ih nađemo, ajde da vidimo da nisu tamo između hrane one. Niko nije ispred hrane. Uzmi razbi tanjer, naljuti se. Meni lično na Biljanu, ja svaki put kad nešto vidim, ja kažem ja ovo bi Biljana ovdje se zakrila. Ali vidiš, nigde nije. Kako bi ljudi rade? Ja... Dobro, rade. Bilo bi frka, znaš. Rade i nemaju 2 metra, ajde. A zato i rade. Ajde, sad me vodi u spa centar. A jel? Hoćemo tamo, a? Ti je malo da odmoramo nek sneki. Hoćemo malo ti, a? Neka njih. A? Ajde, dragi, nećeš tako... Ti Čamil nek nađe dvojicu, ja te ćemo brzo, a? Fuj, odvrtanje. Spa centar. Pazi. Vanja. Kako sad? Hvata me panika. Ne, svi su spa centar, 100%. Znaš, sad ćemo i mi dole. Znači, vidi. A šta imamo ovdje od prostorija? Znači, vidi. Znaš šta ima? Šta? Ima bioskop koji je u izgradnji. I tamo ću da te vodim. Bioskop u izgradnji, ajde. Gleznoj, brate. I jao, igranica dečija, svi su tu, jao! Jao, maco! Pa sad ću ljudem da se derem, bre. Da nabijem pritisak, alo? Alo? Ovo ti je cigarilo soba. Ide gas. Vidi da ti kažem. Nema ovdje nikog. Mogla sam da otkrijem malo gdje je. Što pričaš, neprijateljem? Mogla sam da otkrijem malo gdje je, da li odzvanja, ali ne. Čekaj, je udobno, draga. Trebalo da ponesemo neke stvarčice, ja ti se još smejam. Od kad smo se sakrili, ove dve nisu ćutale nijedno. Znači, kune vam se u sve, nisu prestale na 2 sekunde da pričaju. Ja ne znam odakle im inspiracije. Evo, kune vam se. Ako nas nađu, bit će zato što će one da šuškaju. Ja, ljudi, u prošli put kad smo igrali žmurke, ja sam isto prdnuo, a i sad ću. A sad je Biljana zamolila editora ovog videa, prdnula je i bila je sezona, molim ti, seci blam, nikad više neću biti u vašem klipu ako ovo ne isečeš. Znate kako je prdnula sad? I onda sam ja prdnuo i ja sam bio sezona, ma slobodno ostavi u videu. I sad ću ja ispasti stoka, a Biljana koja se isprdela ovdje ko svinja, ona će kao naš biti kao fina, ja ne prdim i tako to. Pa jeste... E, čekaj, znaš ti da sam ja jednom Noleta u lazy bagu našao? Da, tamo gdje je lazy bag, samo je bilo jako... Bože me, oprosti, ajde da vidiš ovo. Šta je ovo? Aj pipni ti. Ajde, dođi da vidiš. Jel ovo... Šta je ovo? Pa mi nismo s dete. Dete nije snimalo s nama. Alo, Maja, jel nismo pipnemo? Brate, ovo je skoro filmu. Alo, ovo se ne pomer. Brate, dajte. Ja ću se miškiti. Nije ništa varka. Ovo je Noletovo masno. Ja sam se toliko uplašila. Brate, nije. Ne, lupaj, možda je stvarno nešto. Pa ne može da se volko savio. Ja ne smem pipa. Kako?
Momčina jebena, je normalan. Ko ovo radi? Ko volko monstruozno se zove, pa neću da radim ovo. E, ne gazi mi patikama po jastucima. Ja ću da umrem ovde, ljudi. Čučno sam. Njih nema i nema. Gde sam ovde našto sakrim kad moc se traži, ali neću ja da žmurim sledeću, to me stvari. I to će gledati u sledećem klipu. Stvari možda bih voleo. Tu sam lagan, šetam, kao tražim ljude. Sve bolje nego da sam kao Mozart, da ne nalazim. A Mozart trenutno prolazi pored svih živih, barem tako nam dojavljuju. A znam gde je Stepa, znam gde je Nole i znam da prolazi pored njih, čim ih nije našao. Vavana, mislio sam da će mu pomogne, očigledno u tandemu im nema pomoći. Pa vi vidite. E, sad znamo da ste svi tu. Sad ćemo vas sve naći. Aj napolje svi! E, ja ne smijem se penjem, to nije fora tebe. E, ja Vanja, koliko ti kila imaš? Što? Pa imam 50. Pa ja ne smijem, ovo ne smijem preko 100, ja imam 109. O, pa dobro, ja sam onda prolazim. Piči ti, ja ću te navodim odavde, aj polako. Ajde, penji se tu. Ja ću sam sam da idem da ih tražimo budu. Vozi, što vozi, mi ajde. Mi... Tu. Aha, udarik se. Jel ima tamo neko, gore još, gore još. O, šta, ljubavi. Neću vama da proverim. Ljubavi. Pa vidim ja odavde, pa nemojmo, meni je gornji sprat zajedno. Sigurno da može ovo preko 50 kilo. Čekam te na toboganu, ajde! Ljubavi, poslije ćeš morati i mene da tražiš. E, nemoj ljubavi, brzo se napalim. Ajde, ajde, polako s tim. Ajde. A nema ih nigde. Ćao, Gi. Pa kri se čuti, nemoj neko te vidi, ne daj Bože, tu. Šta si radila, koliko godin imaš? Siđi! Teče vreme, mi mačku belu nismo videli. Nije. Planovi išli ekstremno, ali ja mislim da sam čak i malo preterala. Baš mislim da me ovde neće naći. Nema šanse da se svakom ispod kreveta gledaju, pritom ovo izgleda jako nisko. I samo ja bi realno mogla da se uvučem ovde ovako mršava. Vanja, ovo je frka. Ma naravno da je frka, dragi, jer ovo je Stepa upravo napisao. Ovo je ozbiljna frka, a jaj ti, nije da nismo proverili sve, nego zvoni koliko nismo proverili. Ajde. Nole napisao u grupi. Tu će me naći, iza kućice. Pa on je, šta sam ti rekao? Pa da. Šta sam ti rekao da je on? Pa on je bre klošar, on je jedini bre, ima monstruo za mozak bre, šta ti je bre? E, vidi, WC, ovaj. Neko je sigurno pomislio, ovde me niko ne nalazi. Šta ga mislim da Spider-mana ima moga za drugare? I na to računaj. I na to računaj. Mi se družimo sa Spider-manom. Gas. Pa kad budeš bio Spider-man, pitirat ću te kao Spider-mana. Nema. Čionica za gost? O, za gošće! Nije za gošće, za gosta. A šta ako ne može, na? Nema. Vanja, ovi su nestali. Ja sam nemoj se. E, si otišla tamo? Ne, čekala sam tebe. Ajde sa mnom u tušku bilo. Če, sam si debil. I kao, ha! I nema nikog. E, ovako dok čekamo da oni bilo koga pronađu, makar i radnik hotela da pronađu. Da se podsjetim kad sam ja imao malo luksuznija mesta za sakrivanje, to je kad sam mnogo ležernije čekao da me pronađe, jer ovo više, znači ljudi, kolena me ubiše, vetar duva, ubija me, ja ovako ne mogu. Dok čekamo da nas pronađu, evo da vas podsjetim na to. Ovo je bilo, lepo, stoličica, blejmo. Ko nije gledao, tu su žmurke u hotelu, broj 2, ja mislim, možda i broj 1. Odgledajte oba, pa vi napišite u komentarima koji vam je najbolji do sada, koje žmurke to jeste. I gde biste želi sljedeće da igramo žmurke. Jel Meda sladak, imate patiku tu negde, hihi, pronađen si. Meda prank, klasičan, ono moje prankerski. Jel moguće da još niko nije pao? Šta radimo mi koji smo prošli već... Vanja. Šta radimo mi koji su prošli već 12 puta jer smo pobedili? Ja ti kažem. Nemoj da surfuješ na telefonu više, znači mi moramo da tražimo. Mi smo znači već prošli pored nekoga. Ne mogu više, nerviraju me, neću više da žmurim. Jeste čuli kako je prdnulo? Jeste čuli sad to? I posle... Da, sad je Tara, malo...
Tako, malo je Bilja u horu, znaš, malo... Tako da, eto ljudi, tu smo, prdimo i čekamo da nas nađu. A moramo nekoga naći, ja Vanja! No, ne možda gleda, ono, ono na TikToku, gdje on boli bre, kurac? Gdje on bre, boli? Gle sad ovo, 100% ovdje, ovako je Mourinho, ne znam da znate, znaš ko je Mourinho? Ne. On je ovako, kad je dobio crveni karton, nije mogu da bude na sljedeću utakmicu, mora ostane kući, ušao u ovom osvečanicu. Pa, brate, znači, nije lakše da ga malo pomeriš. Vidiš da je teško, da je lako, da je teško. Izlazi na put. Bude li se neko sakrio u sauni, umro je. Vjerojatno ćemo naći mrtvo telo. Aj, valjda u sauni nije niko. Brate, znači ništa me ne čudi jer si mi rekao svašta. Uš, to je vruće, pa valjda nije debil, stvarno. Pa nije valjda kreten. Au, na stepu mi liči da bi se sakrio ovdje i da bi blejao. Kako ću sljedeću da se sakrijem u sauni? Sad Čale piše što postaje uvijek u spa centru. Šta je prije ovo 20 minuta ništa? Ja ću ući, ti uopšte, znači ti si stvarno nesposoban. Kako, kako, šta, šta, šta? Možeš malo bolje. Ma jebote, neće niko u saunu, valjda, tamo je voda, gdje ćeš, Vanja, budeš se okliznula, ja ti ne plaćam operaciju. Ma ko se to nama kupa? Niko. Alo, kako je ovo snijeg? Ajde, eto kakav retard, eto što radiš. Napisali u grupi, opasan tandem, možemo cijelu sezonu da izbacimo žmurke u novom dijelu kojeg hotela. Ti i ja smo stvarno kao Lolek i Bolek. I šta kao ovdje ćemo ih naći? Ti si rekao svi su u spa centru. Ajde da se vidim. Znaš što mi se tamo vihori? Brate, mega sam se smorio, evo već 25 minuta sedim. Bukvalno sedim ovdje gdje su prošli, ovdje sam sakrio. Nema ih. Lagan. Lagan. Oni se neće ni vraćati ovdje tako da brat je pobedio. Realno. Like, share, subscribe. U struji! Raiden izlazi odatle. E, ovo stvarno uopšte nije zabavno. Ovo nema smisla. Pa više, Vanja, predaćemo se. Nećemo nikoga naći. Vanja, ne bi me čudilo da neko od ovih naših ležaljka. Veruj mi, pretvorili se, to su bre... Ovo vam je definicija pakla. Kada se život ima to? Kada god sam stajao, a mogo sam da sednem, seo sam. Kada god sam sedeo, a mogo sam da legnem, legao sam. Alo, idete, a teretana? Pa izvini, ali teretanu možeš i odavde. Pa da, pa zato mi nikog i nećemo naći. Pa da, pa zašto mi sve odoka? Pa nije tamo, neće. Imaću tobu za masažu. Biljana, dolazim. Biljana, tu sam. Biljana, ako imaš srca, pomozi ovoj makar tvojoj drugarici, pošto moji skotovi meni neće. Neki predlog na dobru, na dobru seriju. Koliko smo kauča prošli. A jeste ba. Prvi put ulazimo u teretanu. Baš su u teretani. Ljudi, u teretani su, upravo, u teretani su. Što je odmah ispred mene. Sad ću njemu da će da izađu na terasu. Možda oni tripuju. Da ne sme ovdje, ali ovo je deo hotela, tako da poprilično. Ja se zalažem da smijem, baš sam provjerio, zove sam i stepu, baš me zanimalo da ne bude da se ja na svoju ruku. On je isto rekao da može. Mogla bi da uradim jedan trening. Kakvi smo kreteni da treniraju, ne bi ih vidjeli. Istično. Pa ne možemo mi, Vanja, ne možemo. Koliko ja gubim volju. Ne, Vanja, gubim volju. Ja nikad nisam znala da igram šmurke ni u kući jednoj. A ja sam znao nešto, ne znam šta mi je sad. Ti si znao. Bathroom. Momčale, si debil. Šta jesi debili, ti si pokušala da svaka normalna tuš kabina ide ovako. Da. Pa ne. Ništa, Vanja, ajde. Vidi da nije u ovom ćupu, vidi je, brate, Bilja, brate, ima izađe ko kobra ako prosvilam frulu. Kvantna soba. Šta je kvantna soba? Pa nešto kao kvantna fizika, ajde. Kvantna soba. Može kamera samo da. Kvantna soba, i dragi. Kvantna soba dragi? Izgleda jako strašno. A? Vidi? Kvantna soba, vidi. A vidi, družio bi se ja ovdje. Ne znam samo s kim. Kaže, Stepa, ja sam u lobiju, evo. Yeah! Evo ti kad ne... Ajmo, prvi građanje, prvi sad, gdje je prvi? Tu su svi, izađi napolje, izađi napolje, Jana. Jana, pa ti... Za malo dostanem sa Vanjom da radimo svašta ovdje, a ti si ispod. Jano! Daj, ja mogu se... Ona
sledeća žmuri. A znaš koliko sam bila ponosna na svoje mesto? Ajde, čao, ostani tu. Kad te nađemo tu, tu ostaješ. Neću. Šalim se, možeš pođi. Ja mislim da su otišli. Mislim da su otišli. Nisam siguran. Ajde, idem na kartu da provirim. Soba za masaže, ulazili su unutra, upalili su svetlo. Dobro, posle jedno 40 ili 50 minuta došlo je vreme da se promeni pozicija, malo mogu da se nasolim. Više ne znam što da kažem, brate, hotel je ogroman i onda njih nema i ja samo sedim i dosadno mi je i tako. Evo, pogledajte moje okruženje, nije zanimljivo. Ispod mene je restoran. Možeš nam pomoći, Jano, naravno, ulazi u Cerlegen krevet! Jo, Cerlegen krevet mi je jako bio stresan. Uđi, sad ćemo da te oslobodimo stresa, stavi, dođi. Ne smem ja u taj Cerlegen krevet, aj ti virni, da li ima virni, nekog? Virni, samo ovo radi. Jano, draga, kako ste se provalili? Mislim, kako smo te provalili? Ajde, vidi še mi se. Pogledaš ispod kraja. Svaka čast. Neću, ljubav, ajde samo pogledaj da li ima nekog ispod. Gle, mala ušla u kvantnu sobu, klošarka. Vanja, a ja bi samo da uđemo ovamo, da provjerimo samo ispod svih ležaljki da li su. A ljubav, znaš ti koliko je to teško? A ljubav, a šta ćemo? A šta, hoćemo da predamo ko pičke posle jedne nađene? Pobor smo jednu našli, ali ćutiti. Ćuti, dobro je. Ćuti, bar nije. Rekao bi da više nisu ovde. Biste se vi plašili da se sa spoljne strane da vas dočeka ovako čudo? Dole su, čini mi se. Ja sam na bazenu, ja sam na bazenu. Ja sam na bazenu. Ček, idem. Jo, Bože, ovo je stresno jako. Ovo? Ovo, ovaj blam, nisam doživio. Nije blam, mene nije blam uopšte. Šalim se. Pogled kolika hotelčina. Vidi, Vaki, šetamo se, družimo se, sladoled, sad jedan naručimo ti i ja, vidi, korzo. Ajde. A? Cifra. Gde ćeš tamo, aj vam. Čisti, pomozi mi, pa ne vataš me za dupe, pomozi mi. Pa vatam te za dupe. Šta treba prljava da vodi? Na gaz. Onda si se ti. Na gaz. Hoćemo li ja i ti vam? Ko će da pije? Šta radiš to? Pa proveram da nije u krevetu. Nemoj, tu jedna baka umrla. Jesi debil? Izađemo iz ove sobe. Jesi debil? Što mi to priča? Ma šalim se, bre, vrati se, bre. Ja sam u... Bu, ne ostavi to! Si debil? Jesi. Ajde, viri. Jebaću. Udrna se me malo u jaja, jesi normalno. Znaš ako me bole? Ajde sad poljubi da pro... Proveri kutije, proveri kutije. Kako se ide do lobija? Oni gledaju film u sobi. Oni vrište. Znači, mi bi njih čuli da su blizu. Nisu oni blizu. Znam se kao da sam u ratu, Bože me začuo. Tiho noći, moto spava. Kimi, ti možda ispuštaš gas, ali nikad nećeš biti gas. Može, molim vas, prestanete s tim forama ili možete kao da imate pet i pol godina. Četiri i pol. Nemojte me zabavati. Kako si ide u lobi? Ajde vam, ajde vam. Biljana šalje glasovnu. E, ja stvarno ne mogu više. Ćao, Nola. Kakav retard. Kume, ovo je jako teško. Znači, ako znači, budem sledeći... Znači, tako bi se dobro sakrio. Kume, ovo je jako teško. Kume. Znači, pogledaj... Evo ga i kao moj, našli smo ga. Ti si ti predao, ne razumem. Pa jesam, ne mogu da umorim što se kume... Čega, maturi, gde si ti išao? Šta si, trčao u krug oko hotela? Ne, bi ovde večero stavo, išao... Pa gde si se sakrio? Samo mi reci. Evo niko ovde, dođeš ovde... Ušao si tu. Še? Jebem ti sunce, ti si prošao pet puta. A što ti grlo mene dobariš? Zato što si prošao pet puta. A ti nisi. Pa mislila sam da ti gledaš. Slušaj, čujem glasove i ako ne mogu sad još da čekam ovde, se skrivam, neko je bolje čovjek izaći. Ne, on nije slučajno si izašao i vidio sam ti u pogledu kad sam ti kao tetrb si se uprošao ja, Nole, ti. Ovo su ovi, pa nisam očekivao. Ajde, pali bre. Ajde, Aca, Lukas, čuti. Stepa je napisao, ajde, čujem vas. On nas čuje. Pa, mači, javi mi se ako imaš srca. Biko, ljubavi. Javi mi se. Biko. Bikice, jel ti ne nedostajem? Zašto ne izađeš? Biljana,
Biko, pa nedostajem ti sigurno. Omać. Svako svog konja zove. Ali ja ne znam više gde. Biko, ljubavi. Bože me, sačuvaj me, Bože. Pa ne, pa, a? Vanja, a gde Nole nestao, ne razumem, gde Nole nestao? Šta ćeš ti da radiš? Došao se vratiti u krug i ono, mislim... Pa, a gde da se vratim? A gde da se vratim? Pa, ne gledaš. Ej, gore, nismo proverili, jao, ceo hodnik. Ne želim da tražim po celom hodniku, pa oni su rekli da su ajde, ovde. Pođi, ajde, pođi. Rekli su da su ovde, majke. Moćo! Wait, wait, wait. Biš dobro, biš dobro. Šta? Šta se ti smeješ, majmune, jedan tražimo Stepu, mislili smo da Stepa priča. Nije Stepa, nego ja. Ne laži, bre. Stepa je, sigurno. Stepa. Njegov. Ne, ona je bio Stepin glas. Pa mislim, Stepa jedino ako si se sakrio u... Što sam vidio ovako mrda? Vetar. Mači, gleda ti kaže, Mači. Vidi. Ja mislim da je red da ti izađeš. Stepice! A gledajte i gore za Stepu, znate? Ne, ja sam Mači, ne zajebao. Mači, ako si u ventilaciji, siđi. Ne, ne, gledajte za gore, za njega. On je mogući na kaminu. Pa ja se neću popetati. Pa ja neću se popetati. Vanja, a tražiš? Pa tražim. Tražiš, ideš, ko slepi putnik ideš. A jeste, jeste. Stepa je postao balvan, aj čuti. Eno mu je ćelava glava. Ne, seri. E, kolokva. Stepo, jesi debil, izađi. A on je gore, on je gore, on, ljudi. On, ne, imamo problem, on je gore. A ne mogu da gledam, brate, zaslepilo me. Evo ga, jebem ga usta ga, jebem retardirana. Pa ja sam ti rekao, gledaj ga, gore za njega. Evo ga, kakav yes, retard. Gore. Jel ti ja govorim kako mi, s kakvim ljudima mi igramo, bre? Kakav si ti debil? Pa kako si se popeo gore? Kakav idiot. Bolesnik. Vidi ovo što nam donosi vidi ovo. Vidi ovo što mi donosi ovu utvaru. E, sam ti rekao, Vanja? Dobro, troje smo našli. Vidi. Puna kapa, troje druže. Smo našli, jedan nam se javio, ovaj drugi bio na putu. Ovaj drugi nas, samo što nam nije blicem zvao da pogledamo gore, a ovaj je ovako stajao na hodniku. Nema veze. Ispratim ovo, hoću da ispratim samo ja zbog sebe, hoću da vidim kako on silazi. Ajde. A, hoću ja to da vidim. Ali evo šalju još ovde videa, razumeš? Jebote nama šalju videa. A ne, evo sad šalju kako mi tražimo. Evo dobro. Ga ćale. Moram malo protegnemo noge, ne možeš sam reći... A dobro, brate, ne možeš se kreće, jebote, ljudi. Koji kurac? Pa svi čale, se kreće. Ćale, ti si nađen u teretani si, izađi. A brate, ne, samo nema kretanja, nismo tako igrali, ljudi. A kako si se popeo uopšte? Što si imao potrebno? E, leko na kaminu, jer ja ne vidim... Dobro. Ne vidim kako bi ja to sad. Tur. Umiram, posto. Brate, ne možeš da se, ne smemo se zadišemo. A zamisli neko bleo ovde i mi samo prošli kao. To liči na nas. Ne, ovde je neko sigurno, gledaj sad. Samo se, ne, samo se pali, znam. Video sam lepo tačno da se upalilo. Nemoj si me šutnula. Ne pa da mi je na pamet. Nije, ti malo prije tako bilo. Više ne znam ovde šta može sve da se pomera. Evo vidiš. Otvori, otvori. Ima li ga? To meni je Ana. Ja rekao, počne neko te bije. Šta si ga našao? Ovo se čuo, ja rekao, počne da te biju. Evo ovde je naša soba. Aj kucamo, ljudima bežimo. Aj, idemo da li su u našoj sobi? Ne sme u sobi. Ne, lupo je, možda sme. Patrija se baš je uvek otvorena. Malo, malo, ajmo ja i ti u sobu da vidimo. Opet je rđe. Brate, to nam je slika za grupu, shvati. A nije bre, Vanja. Ma ti znaš da nije, pa gledaj ti ovo. Lepa soba, ured. Kako uredna soba, ko moj auto jebote. Ma nije bre, ne sme u sobe bre. Ti ćeš da im kažeš nešto da ne sme. Pa ne sme! Ja bi se prva sakrila tu. Vidi. Ima si mu ušla. Da je bio na veće žolje, iskakio bi se. Od straha. Ajde još ovo da ispoštam. U našoj sobi ne može ni da se uči. Uvodi stavu. Ja mislim.
Da. On ne izlazi van zidina. Ajde. Ja sam uvijela. Ja sam uvijela iz halupa da izlazim. A jeste pa nam ovdje. Ovdje. Idi tičku materinu, da li si nešto vrištiš? A u materi, ja ću se ušla. Tiše, tiše. Ja moram, ja vas moram da snimim. Jeba mater više. Ja sam znala da će se uplašiti, Vanja. Kako su uplašiti? Prvo sam pomislila, jebote, oni nas provaljuju odmah. Ne, oni pričaju. Da, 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 oni. Ona će izraći. Hvala Bogu više muka. A, znači, ljudi, muka. Počela sam se. Tara je ovdje ponela. A ljudi, ne shvatate ko sljedeć bude žmurio, vidjet će, brate, da je hotel je jebeno. Ti ako odeš u spa centar, ti se ovdje vraćaš za 45 minuta tek. Šta je, baki? Baki izlazi iz vozina. Nema, tandem smo, ma, nema ne, nas. Ne, to je to, tandem smo. 2,5 sata tražimo već. Eko lo qua, izlazi napolje. O jebem li ti sunce. Svi put kao buste sakri. Šta ste rekli? Jebi ga i mene su našli. Pa sam malo prošli spored, vidio mi čarapu, znao sam, jebem ti sve. Vidi, odemo u hodnik, vratimo se. I šta ti ja kažem? Idemo u lobby. Drugi, ja bih ti našao ovdje. Ko bih našao ovdje? A kako smo sad našli? Ne bih našao. Ovo je bilo dobro, iskreno. Dobro je bilo. Za malo smo se izvukli na stroje. Ne, mnogo je, zapravo je bilo mnogo dobro jer oni su prošli i nisu nas primetili. I onda kad su izašli napolje i onda su upalilo svetlo i to. A realno oni ni ne trebali da izlaze napolje jer kao... Za malo smo se izvukli. Dobro je mesto bilo, iskreno. Jer smo se dogovorili, bukvalno ne možete da se vidite ovdje. Ovdje nema šanse. A za zašto? Zato što smo prošli i sve ovo spustili. Dobro smo to uradili, iskreno. Realno, mi smo čak i izradili. Znaš ti gdje si majdje ne izašli na terasu? Ja moj izašli, znači ti malo da udahnu. Znači pet. Mislim, dobro mjesto, ali jebi ga. Malo je falilo da prođe i pored njih i pored mene. Pa čekaj, nama je mountain ostao alfa i čala. Mogu i da odustanem, sad imam više. Vanja. Bijela zastava, čekamo vas u lobiju. Vin. Što se nas tiče? Mi smo za nas pobjednici. Vidi. Gas. Ma da. Malo si me tu prihljepio. Ali iskreno, ja da nisam izašla na terasu, ja sam izašla na terasu zato što mi je bilo vruće. A? Ja sam izašla na terasu jer mi je bilo vruće. Bilo vruće. Ja kako sam se okrenula, kad sam vidjela Biljanu sklupčanu ovako, ja sam prvo vrisnula, sam se ja uplašila, nisam ja shvatila da to Biljana. Kao dve lutke kretinske, brate, stoje kao... Dve sfinge. Kaki kreteni. I šta imate za odjevu? Pa, ja sam gubitnik ove igre, prva sam skupila. Ukočio sam se i super. Ukočila sam se i nije super. Ubil me sprdibu. Ukočila sam se, ali najbolje mjesto smo imali. Ma, kad ih nisam ubila, ku nas. Trenimo, dragi. Bilo mi žao dva tantosa, pa kao, ajde, da proglasimo pobjedu. Dio mi žao dva tantosa. Majstor ove pice, čovjeka kog niko nikad ne bi našao na ovom mjestu, svaka čast, direktor. Kume, vidjet ćeš materijal. To je su kvalitetu, verujem. Lajkujte, subscribeujte se, idemo do 1 milion subscribera i uskoro se vidimo u novim žmurkama i novim klipima. Ćao! Ček seko. Šta imaš ti da kažeš? A šta ti imaš da kažeš? Hvala vam što gledate Glory Days.